Usavršena tehnika prstiju može nadoknaditi mnoge nedostatke u pjevanju. Kada se toj sigurnoj ruci pridruži dobar glas i muzička izražajnost, tada postajete dobar guslar. Rad prstiju je više od pola guslarskog umijeća. Ako se sigurni potezi spoje sa dobrim glasom, rađa se vrhunski guslar. Tako je govorio moj učitelj Branislav Bajo Kujačić. Danas radimo drugi potez, krećemo. Ovo je drugi potez koji treba da naučite. Onda radimo i sa ostalim prstima. Sad samo malo sporije. Sad ćemo još sporije. Kako se dobija taj potez? Krenete sa gudalom, stavite prst. Ako vam je lakše, odvajam gudalo ovako, pošto je malo zbunjujuće, jer ovaj prst treba da se odvoji u nekom međuprostoru. Pratite ovo, rad gudala, krenete sa gudalom. Najbolje je kad se ne odvaja gudalo, ali da bi vam bilo lakše i da bi bolje razumjeli, ja ovo radim to, odvojim gudalo. Jer često početnici prave grešku, produže nešto što ne liči na to, urade recimo ovako. Ne to, znači mora čisto da se čuje ovo.